cena komplet ulaznice na nivou tu negde od prošle godine, znači komplet od 4 gostujućih predstava za jednu osobu je 1600 dinara. Cena, imamo povoljnosti oko ove organizovane posete, to jest posete preko sindikata, škola, ustanova i za naše dugogodišnje pretplatnike, to je komplet ulaznica 1400 dinara i cena pojedinačne ulaznice je 500 dinara. Prodaja od sutra kreće i u prepodnevnim satima bit će u prostoriji organizatora programa ovde kod nas od 9 do 14 sati, a 2 sata pre početka svake predstave bit će na blagajni Doma vojske. I još ovo da napomenem, pošto je ovaj kapacitet Doma vojske 600 mesta, za kupce prvih 300 kompleta ulaznica sledi gratis ulaznica naše predstave čuvene hit komedije Zarezoje.